Sada kada je leto napokon počelo, naši drugari mogu da počnu sa pripremama i planovima. Šta bi sve želeli da rade? Od uvek sam teo da napravim listu želja za leto. Meni je uvek lakše kad imam spisak svih stvari koje želim da uradim. Onda ništa ne zaboraviš. Jeste završili sa svojim listama? Nego šta? Evo, jesam. Ko želi prvi da pročita svoju? Hoću ja. Dobro, hajde Pipi. Ovako, otići na kampovanje, posetiti akvarijum, napraviti piknik, otići na izlet, otići na utakmicu, posetiti akvapark, napraviti najbolji razmak... Pipi, polako. Ništa te nismo razumeli. Ima toliko stvari, moram da stignem sve moram da uradim, Moraš da usporiš malo. Da, imamo celo leto, polako sve ćeš ispuniti sa svoje liste. Šta ste vi napisali? Pročitati 10 knjiga, posetiti biblioteku, zasaditi cveće, praviti kolače, gledati zvezde, ali to su sve stvari koje i inače radiš. Da, što ne ubaciš nešto zabavnije, kao recimo lov na blago. Ali ja volim da radim te stvari. Otići u lov na blago sa prijateljima. Eto. A sad moja lista. Vožnja gliserom, kuglanje sa prijateljima, provod na muzičkom festivalu, prskanje vodenim pištoljima... To zvuči tako zabavno. Hoću ja. Jel smem i ja? Naravno, Pipi, ovo sve sam i mislio da radimo svi zajedno. Vau, jedva čekam. Najteže je sad odabrati gde da počnemo. To je bar lako. Od početka. Okej, i šta ćemo sad? Šta sa ovih lista želja biste vi volili da vidite Pipija, Gudija i Ćurija kako rade? Pišite nam u komentarima i vaše liste želja za ovo leto. I hvala vam puno na 10.000 subscribera. Drago nam je što uživate u pričama naših drugara. Hajde da dođemo i do 20.000. Ne zaboravite da možete pogledati i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!